Ćao žene, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Kao što ste imali prilike da čujete u ponedeljak, danas razgovaramo kakvo je trenutno stanje što se make-upa tiče, odnosno šta sada u ovom konkretnom momentu koristim. Dakle, ne pričamo o onome šta koristim od pre 6 mjeseci, šta su mi favoriti, šta nisu, šta jesu. Htela sam da vam uradim ride or die make-up tag, međutim mislim da ću ga ostaviti recimo negde za januar i februar, da ću tad onako biti načisto šta je ono kultno i must have. Sada hoću da vam pričam o onome šta trenutno koristim recimo u proteklih od 2 do 5 nedelja. Izvinjavam se odmah na početku, to sam zaboravila u ponedeljak da vam kažem na glasu, vrlo verovatno vam u ponedeljak čudno zvučim kao i danas, stvarno sam jako bolesna, toliko me peku oči, toliko me boli glava, ali ajmo, idemo. Ovako, krećemo sa primerima. Koristim 2 primera u posljednje vrijeme. Prvi koji koristim je The Balmov. Time Balm se zove. Ima 30 ml. Ne znam njegovu cenu. Dobila sam ga. Pokušat ću da nađem negdje i da ostavim. Namenjen je apsolutno svim tipovima kože. Silikonski je, providnikav je, onako u stvari beličast. Tako otprilike izgleda. Fantastičan je, jako mi prija, jako se lako nanosi. Imate tačno onaj masnjikavo silikonski osjećaj na rukama. Zaista odličan. Prvo sam počela da ga testiram, međutim onda mi se pokazao savršeno i nastavila sam da ga koristim. Mislim da ga nema kod nas, ali proverit ću. Sljedeću stvar koju koristim, znate da sam dobila iz Sephore, reč je o Primed and Poreless, njihovoj čuvenoj bazi. Moja je gotovo prazna, onako bežikasta je, ima onaj klasičan aplikator kao i svaka njihova baza recimo za oči. Također je silikonska, ali nekako gušća od ove The Balmove koje sam vam pokazala. The Balm nanosim na celo lice, s obzirom da je namenjen svakom tipu kože, to jest da je univerzalan. Ovaj nanosim samo u predelu gde imam te neke pore i gde mi se zapravo lice i masti, to je svakako predeo oko nosa, brada, čelo, i onda tu nanesem, tu koncentrišem najveću količinu, onda samo nanesem, razmažem ostatak dalje na lice. Zaista fenomenalno drži šminku. I sad, kod primera sam generalno primetila da uopšte nije akcenat na tome koliko drži šminku i kako drži šminku, već kako vam ten izgleda kada nanesete primere, neuporedivo bolje nego kada ih ne nanosite, tako da što se mene tiče, primere su definitivno nezaobilazni i potpuni must have. Stvari koje koristim za lice kada je reč o tenu, u poslednje vrijeme koristim Fit Me u broju 220, ovo mi je donala od drugarice mama iz Beča, ovo mi je još jednu bočicu donela i Sofija kada je bila sada u Beču da kupuje sebi neke stvarčice. Mislim da je njegova cena do nekih 10 eura, 9-10 eura. Fantastičan je, odlično mi prijanja, ne osjećam nikakav pudar na licu, ne osjećam nikakvu težinu, nema dovoljno dobru pokrivenost, odnosno ukoliko imate problematično lice i želite nešto da kamuflirate, mislim da vam neće odgovarati. Meni je fantastičan, ima ovako samo da vidite pumpicu. Zaista je divan, zaista se fenomenalno ponaša, njegov rok je 12 mjeseci od otvaranja, tako da ono što mi je donala Sofija nisam još ni otvorila, staklena je bočica, ja sam oduševljena. Tako lijep izgled daje, toliko prirodno izgledate, učinilo mi se da je žući za mene, međutim kako krenem da radim sa njim i da ga stapam, fantastično mi se pokazao i zaista ga koristim od momenta kada sam ga dobila. Sljedeća stvar koju koristim, koristim i Fit Me korektor koji mi je donela Sofija, ali njega koristim recimo proteklih možda 5 dana, tako da nisam htjela još uvijek da pričamo o njemu. O njemu ćemo da pričamo u video koji ću da vam snimim utisci o novim proizvodima, pa ćemo tu đuture da pretrčimo i preko tog korektora. One koji trenutno koristim, pisat ću vam gore nijanse, Maybellinov Instant Age Rewind, njihov čuveni korektor sa sunđerčićem. Koristim ga ispod i to ću da vam objasnim u tom videu. Prvo Fit Me nanesem totalno podočnjak je ublandam, onda ovaj nanesem ispod, onako podigne vizualno lice, da onaj lep highlight, tako da to definitivno koristim. Stvar od koje se ne odvajam, reč je o Flormarovom transparentnom puderu u broju 04, Sand Beige, gotovo da je potrošen. Ovo je prvi prah koji ja vidim da gotovo da je potrošen. Ovo je puder koji me apsolutno nikada nije izneverio. Ovo je puder sa kojim radim baking, dakle ima boju, nije transparentan, nema onaj ocjaj na kameri. Rekla sam vam da radim trenutno na jednom projektu gdje šminkam određene ljude, odnosno sagovornike, zato što sedem i daju intervjue. Niko mi nije prosijao, apsolutno niko mi nije beo na kameri, odnosno na snimku, tako da ovaj mališa zaslužuje da bude ozbiljan favorit ove godine, a svakako ga sada i koristim.
Stvar koju koristim kao bazu, naravno, reč je o Mekovom Paint Potu, soft okrlje moj, definitivno stvar za koju sam slušala svašta nešto dok je nisam uzela i onda sam bila u fazonu uzećeš je pa ćeš da vidiš šta je to tako čudotvorno. Imam razne neke primere za oči, bolja, lošija mišljenja imam o njima, neki mi bolje drže, neki mi skupljaju senke, neki su matirajući, neki su silikonski, neki vodeni, ovo je definitivno stvar sa kojom nema greške. Ne znam da li se na snimku uopšte vidi koliko je ovo ulubljeno i udubljeno. Ja ovo koristim i za korekcije kada radim obrve, pa onda onako ispod lepo da osenčim, kada radim usne, pa da onako linija bude oštra. Zaista fantastična namena, nije suv, odnosno nije suv, nije presuv, onako se fino lepi, ali se suši u mat, zaista ga obožavam. U poslednje vreme, naravno, koristim... Kad kažem naravno, mislim da je zaočekivati s obzirom da sam skoro dobila, je Anastasia Beverly Hills za obrve, Dark Brown je moj, pomada ovako izgleda, vrlo je tamna, ne znam koliko ćete vi uspjeti tu da vidite, zaista je fantastična, onako zagasita, znate da imam japansko iscrtavanje obrva, ko ne zna i ko nije gledao video, ostavit ću vam ispod da pogledate kako su izgledale, jedina stvar za koju ja sada ovo koristim je da pojačam boju kada nanesem puder, a vidim da mi je puder zahvatio delove ili da sam slučajno prešla preko obrve, zaista gledam to da izbegavam, ali dešava mi se. Kada su karmini u pitanju, olovke i tako dalje, izdvojila sam vam 4 koje najviše koristim i sve ih znate, ali eto, prosto u ovom momentu ih negde najviše koristim i najviše su se izdvojili i samo jednu olovku. Mislila sam da sam je potrošila i da sam je izgubila, međutim ispala mi je pre 20 dana iz jedne torbe za koju nisam ni znala gde je. Reč je o Rimmel Cappuccino olovci u broju 47, sada je imam na usnama u kombinaciji sa još jednim karminom, pokazat ću vam. Mislim za nju da je fantastična, da je kremasta, nosim je preko celih usana, vrlo retko kao olovku, vrlo često kao ruž. Ne isušuje ništa preterano. Ovo vam treba, ovo košta recimo nekih 300 dinara, u DM-u sam, u Liliju, izvinite, sam ja uzimala, idem po još jednu sigurno, jer se bojim da ću opet izbaciti nešto što je najbolji, najprodavaniji iz upotrebe, tako da ovo je moj favorit i toliko sam je se radovala kada sam je našla da vi tu sreću niste mogli da vidite. U kombinaciji sa ovim karminom nosim, reč je o balmovom karminu, gore će vam pisati nijansa, već sam vam pričala o njemu, fantastičan aplikator, fantastično on izgleda na usnama, nosila sam ga u proteklom mesecu jako mnogo, vidjeli ste ga u dosta mojih videa, ovako izgleda, sada vam miriše, meni miriše na TikTok, pre neki dan su me zezali u kući, ko se seti TikToka, posle recimo 20-30 sekundi, apsolutno se osuši u mat, obožavam ga i zaista ga koristim. Sljedeći koji koristim u ovom nekom periodu je Sephora Lip Stain, mislim da sam vas ozbiljno smorila, imate potpuno pravo ako sam vas smorila s ovim karminom, mislim da je fantastičan, 01 Always Red, čini mi se, da, sve dole mi se izbrisalo, ali ja ću vam svakako napisati gore ukoliko sam pogrešila ili zaboravila. Pun plavog podtona, zubi od njega izgledaju fantastično, zaista ga obožavam, imam ga recimo proleće, mislim da je bilo ili leto, možda početak leta, ne prestajem da ga koristim, fenomenalan je, svaki put me za njega pitate, a sljedeći koji koristim je Anastasia Beverly Hills. Karmin za kojim sam ja odlepila, Sephora Lip Stain vam je negde oko 1200 dinara, ovo vam je 20 dolara, The Balm vam je negde oko 2000, čini mi se. Ovako izgleda Anastasia, također se svi ponašaju, princip im je isti, nanesete ih, sjackaju, prođe recimo pola minuta, apsolutno se osuše, tu gde ostanu, ne mrdaju, tako da sam sad skapirala da sam moje svočeve trebala da vam pokažem na kraju videa, tako da ćemo se ceo video ovako gledati. I poslednji koji koristim je Lumsov u broju 03, Vampi čuveni, za koji sam vam 1000 puta do sada pričala, opožavam ga, on jeste mat, ali ima onu fenomenalnu formulu o kojoj smo 1000 puta do sada pričali, da ne isušuje, a da je mat i da hidrira sve vreme, 300 neki dinar, mislim, zaista da ovaj karmin i ovaj brend zaslužuje svaku moguću pohvalu, kako može da nastane nešto što je jako pristupačno, a veoma, veoma kvalitetno, tako da ovo vam je moj četverac, računajući, ajde, i olovku za usne. Dve palete koje su kod mene aktualne u ovom periodu, opet moram da kažem, trenutno u ovom periodu, je svakako Sephora. Ok, Too Faced Chocolate Bar, mislim da o njoj već svi sve znate, izgleda fenomenalno miriše.
izgleda ovako, zaista je jedna radna paleta, fino sam sa njom radila čitavu sezonu koja je sada bila, mature, slave, svadbe i tako dalje. Ne znam da li se neko šminka za slavu baš, ali ajde. Pričala sam o njoj, imam i video gde sam razgovarala detaljno o njoj, o svočevima, šta mislim, ostavit ću vam ispod. Ozbiljno je, puno koristim sada, mislim da se ovaj ovde trojac moj izdvojio. Fantastična je za pregib, obožavam je, platila sam je oko 6300 u Sephori. Sljedeća koju koristim u poslednje vrijeme, kombinaciju ove dve u stvari Nude Dude, The Balmov. Ovako izgleda. Obožavam, zaista jako koristim. Sada na očima trenutno imam kombinaciju ove dve palete. Kombinacija nečega iz ove ili ove palete, ako ne i zajedno. Fantastična je, fenomenalna je, možete je naći u Liliju. Što se tiče highlightera, ovo naravno će biti i godišnji favoriti, tu nema apsolutno nikakve reči, koristim dva, naravno, Merylu The Balmov. Ovako izgleda, to smo već ustanovili kako izgleda. Od momenta kada sam ga dobila, kada sam pričala o The Balmovim proizvodima, i taj video ću vam ostaviti ispod, ne prestajem da ga koristim. Tvrdim da je jedan od najboljih highlightera koje sam ja probala. Želim da probam još i Bekine, pa da onda vidim da se uverim u to. Fenomenalan, mekan, mazan, sitno sam leven, fenomenalno ostaje, sada ga imam na licu. Vrlo često sa njim u kombinaciji koristim naravno i čuveni Soft and Gentle, Mekov. Za mene su ovo dva fantastična highlightera i ne možete porediti, rekla sam vam već u favoritima, da ne možete porediti dve fantastične stvari. Za i protiv, bod jedan neće dobiti ni jedan brand više od mene, s obzirom da su oba fantastična i da oba koristim, zavisi kome šta treba, ovaj se bolje slika, ovaj drugi bolje ostaje. Mekovi 1000 dinara skuplji, više vuče na tu neku bronzu i bakar, ove više vuče na nešto zlatkasto, satensko, perla i tako dalje, biserno. Fantastični su i vrlo često ih koristim i razdvojeno, a vrlo često ih koristim i zajedno, ali tada u veoma malim količinama. Nekako kad se pomešaju daju ono baš što ja volim i što ja koristim, tako da eto, to su dve stvari koje ja koristim. SanDisk Sephorin ovako izgleda, ovo je od ove godine. Koristila sam, odnosno posjedujem i onaj što je, rekli ste mi tada, da li sam zaboravila, Tigrast, nebitno, znate na koji mislim. Mislim da je njegova cena negde oko 2600, 2800, tako nešto, nemojte me držati za reč. Bronzer za konture i rumenilo, ja sve to pomešam zajedno, sem rumenila i koristim da ugrejem lice i to je definitivno jedina stvar vezana za bronzer koju ja koristim i koju mislim da ću nastaviti da koristim do ne nestane sveta. Stvar koju koristim za konture je Bahama Mama, The Balmova, i Chocolate Soleil iz Too Faced palete. Međutim, s obzirom da sam je skoro dobila, od tad ga koristim, ali ovo da kažemo koristim dosta duže i dosta više. I nekako je praktičnije, komadno je, manje je, pa mi je lakše to da izvučem nego sad da otpakujem celu paletu onu i da otvaram. Ali su apsolutno oba dobra. Chocolate Soleil se vrlo malo trusi i onako pigmentovanije i jačije. Bahama Mama se apsolutno ne trusi, fantastična je, divna je na licu, jako se lepo stapa sa svakim mogućim tenom, zaista je fantastičan, koristim ga, kažem, od kada sam ga dobila, tako da je vredan svake pažnje. Rumenilo koje najčešće koristim, opet ne računajući ono iz palete, jer je od skoro, je svakako Hot Spice Makeup Revolution, naručujem sa Makeup Plaze, ove dve stvarčice koje oni zovu highlight ja ne koristim, koristim 6 rumenila, od kojih najčešće koristim ovo i ovo, nekako su najzagasitija, nekako najljepše idu uz karmine. Nekada, na primjer, kada šminkam nekoga ko je stariji, a želim da ga osvežim malo, koristim ovako ta neka rozikasta, to ume lepo da stoji starijim ženama, odnosno gospođama. Tako da, eto, ovo je definitivno rumenilo, mislim da ste pretpostavili, jer ga zaista mnogo koristim i mislim da je odlično i za ljude koji se bave profesionalnim šminkanjem, iz prostog razloga što imate sve na jednom mestu i što vam neće zauzimati dodatno mesto u koferu. Maskara. U posljednje vrijeme, od kada sam dobila, pored svih mogućih maskara koje posjedujem, koristim CoverGirl. Ovo mi je uzela Bambi u Americi kao poklon, ovo mi je poklonila. Fantastično izgleda, nakrivljena je ovako četkica, silikonska je, tako da znate vi koji putujete, a ne volite silikonske, da nije za vas. Crna, u pravom smislu te reči, bila je Bambi u pravu, kada se malo prosušila, još mi se više dopada. Jako lepo definiše trepavice, jako ih lepo produži, možete, omogućava vam od korena
do vrha da ih lepo očešljate. Fenomenalna je za donje trepavice. Ne znam da li postoji jedna mana koju mogu reći za ovu maskaru. Ne slepim ih, ne napravim ih onako vlažnjikave. Zaista sam oduševljena i kažem, nekako najviše pribegavam njoj. Da li je to sad već neka navika ili je to zato što mi se najviše dopada, ne znam, ali činjenica je da najviše se hvatam za nju. Poslednja stvar koju koristim je Urban Decay, čuveni njihov sprej za fiksiranje. Ovo koristim sada trenutno najviše zato što sam svoj MAC-ov Prep & Prime potrošila i vreme je za drugi. A vrlo često nestaju, ne znam kada ih mogu uopšte nahvatati u MAC-u. Ako znate da li ih sada imaju, ako neko bio skoro, nek mi napiše dole komentar da ne idem uzaludno ušće samo da bih to uzela. Uglavnom koristim njega, gotovo je prazan. Mnogo mi se više sviđa kao sprej za setovanje lica, nego kao sredstvo da nakvasite četkicu. Kada s ovim nakvasim četkicu, nešto mi lepo hvata pigment, lepo radi sve, ali neuporedivo bolje radi MAC-ov, prema mom mišljenju, ali je odličan kada setujete celo lice, jako lepo osveže lice, šminkala sam skoro najbolju drugaricu koja ima izrazito dehidriranu i suvu kožu, jako joj je prijao, jako je nekako osvežio, ona inače i onako joj se hvata šminka u ljuspicama itd. Tako da smo se izborili, mislim da je fantastičan, mislim da je sjajan, $12 je koštao, tako nešto je bio, ali i ozbiljno me iritira njegov miris, međutim ajde, računamo da on ispari, tako da ajde, može da prođe, ali obavezno mi molim vas javite za MAC-ov Prep & Prime ukoliko znate, to je stvar bez koje ne funkcioniše ni jedan šminker, ja lično obožavam zato što je više namenski, možete kvasiti četkice, pojačavati pigmentaciju, lepiti šimere, osvežava pre šminkanja, osveži nakon šminkanja, tako da, eto, zato i postoje ono Prep & Prime. Žene moje drage, to bi bilo to što se tiče proizvoda koje ja trenutno najviše koristim. Zaista, ovo je sve što sam pokazala, svaki proizvod za koji se u 99% slučajeva uhvatim svakodnevno kada se šminkam, krećem negde, nešto hoću da korigujem, radim itd. Ja se nadam da vam se svidelo, da sam vas možda na neke stvari podsjetila, da smo se nešto malo updateovali. Odlazim, hvala vam puno na gledanju, vidimo se u petak sa još rubrikicom šta to trenutno u ovom momentu najviše koristim kada je kozmetika u pitanju. Ide malo da prečešnem svoje kupatilo pa se vidimo u petak. Ljubim vas puno i vidimo se brzo. Ćao!